O, pa gde ste biznis seri? Dobrodošli na kanalu Vaš mentor. I danas ćemo pričati o tome kako sam se ja bacio u svoje prve biznise. I idemo na početak. Ljudi su puno pričali da kad sam bio mali, da sam mnogo voleo pare. Tu ja se sećam da sam imao neki biznis kofer sa kojim sam sa 5-6 godina letao vamo tamo i u kojem sam tad imao pare koje sam slagao vrlo pažljivo glavu na glavu i bio sam već od nekad tako pažljiv sa novcem. Ali to samo po sebi još nije značilo da ću ja nekad biti biznismen. Možda je tome pripomoglo i to, pošto je moj čale imao 10 godina gradbenu firmu i ja sam dosta tu gledao šta se dešava, puno sam i radio na baušteli tokom ljeta. Ne ono radio kao sin od direktora, nego stvarno radio ko budala i tu sam možda dobio neke radne navike i ipak neko razumevanje o ekonomiji, mada ja to tad nisam ni znao. I prvi pokret u tom smjeru se dešava uz dobe krize 28 2009, stvari tamo 2012, 2013, to je bila ta drugi video krize u Sloveniji, kad je bilo gradbenik to baš na udaru i moj čale odlučio da zatvori firmu i on išao u nekim svojim putom i sad je tu kod nas, kod kuće ostalo baš puno materijala, robe, znači stvari koji su potrebni za gradbenu firmu i to je trebalo da se polako proda. A niko u mojoj familiji nije bio baš dobar oko cenkanja i toga, osim mene, pa su svi, kada je došlo vreme za prodaju, setili se, ajde Sandi ti to reši i tako mi je čale rekao, sine, rasprodaj, dobit ćeš procenat od toga i ja stvarno, je bi ga mlad, 15-16 godina, sav veseo da mogu nešto da zaradim, uzmem svoj telefon, poslikam robu, objavim oglase na internet i tako su počeli neki ljudi da dolaze kod mene da pokupuju te stvari. I sad prva reakcija kad dođe neki privatnik koji ima svoju gradbenu firmu, on gleda šta je ova neka dete nešto da mi prodaje ovde? I njihove reakcije su vrlo bile onako, malo se smeše, misleće sad ćemo ga zajebati i dobiti vrlo jeftinu robu, ali vrlo brzo su se iznenadili, jer najčešće je bila neka njihova druga, treća rečenica: ej, pa nisi ti tako lud, jebote, u koju školu ideš? 100% neku ekonomsku, a? Ja se na to počnem samo smejati i kažem, nije nego gimnazija. I tu sam dobio dosta iskustva oko prodaje. Mada ja sam, ja mislim, i otprimao neki talenat tu, ali tu sam ga mogao nekako još dograditi. I sad, priča o mojoj prvim biznisima ide dalje do jedno 16. godine, kad sam ja tokom ljeta u neko svoje prosto vreme ležim na krevetu vani sunce i gledam televizor. Baš sam dosta volio da gledam televizor i te YouTube kanale. I ja naletim na YouTube-u, meni se čini na Shark Tank. Za one koji znate, već znate o čemu pričam, za one koji to ne poznaju, to je neka američka TV reality show na kojem pokazuju biznismene koji dođu pred 5-6 investitora i tamo prezentuju svoju ideju i traže da dobiju investiciju i to se sve snima i posle bude live na TV-u. Ja gledam to i gledam te njihove ideje i pitam se, jebote, jesu ovo neke glupe stvari? A ja vidim tamo oni dobivaju po 100, 200, 300 i po 500 hiljada dolara investicije. Mislim se, u pičku materino, pa mogo sam ja to, znaš. I ja sam tog momenta kad sam shvatio kako su to glupe stvari, bar se to meni tad činilo glupo, skočio sa kreveta nama u čačinu pizarnu, uzeo olovku i počeo razmišljati šta bi ja mogao da napravim, šta bi trebalo ovom svetu. I tu su nastale neke gluposti, sad imam te skice, ja sam tad nešto kao crtao nacrte kako bi napravio ovo ono i tu je nastalo 5-6 najglupih ideja ikada, ali među njima je čak bila jedna ideja koju sam posle godinu dva za tim realizirao i napravio, tako da nisu bile sve baš glupe, ali kao svaki početnik nisam imao ni pojma kako da pristupiš tome i ti sad ono šta fali svetu, šta bi bilo dobro i to je totalno pogrešan pristup. I to se prenese na neko dobo kad sam ja došao u gimnaziju, prva godina gimnazije i slučajno dođe na našu školu neka organizacija da se predstavlja. Naš ono kad dođe ljudi pričaju, mi radimo ovo ono, a ko ćete učlanite se, bla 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 bla. I tako dođe organizacija koja se tad zvala i se još zove Ustvarjalni. I oni prezentiraju baš to, znači biznis, škola, gdje se može učlaniti ko hoće džabe i posle tog redne škole kad se završi, jedanput sedmično ti dođeš tamo, oni te predavaju nekim biznisima, ovo ono. I pošto sam ja već razmišljao zbog tog Shark Tanka u tom pravcu, ja se nađem u tome i učlanim se nama nutra, dođem među prvima, se upišem i bilo dosta zanimanja na našoj školi. Međutim,
kad je došlo vrijeme da se ide na prvo predavanje, uvijek manje ljudi je dolazilo na ta predavanja i ostalo nas možda troje, četvoro od 20-30 upisanih. I tu se baš vidjelo ona ko se je našao u tome i ko se nije našao u tome. I ja sam imao veliku sreću, baš da sam tad, kad sam počeo razmišljati o biznisu, da sam naletio na njih. Jer da nisam, možda bi meni ta ideja kad tad prošla, ne bi više to interesiralo i nikad ne bi išao u tom pravcu. Možda bi išao u nekom drugom pravcu. Sad, možda bi to bilo bolje, slabije, ali to nikad nećemo znati. I oni su meni tad baš puno dali. Tad sam upoznao svog prvog mentora, Markota, koji nevjerovatnije sad i ovo gleda. Marko je bio moj prvi mentor i u biznisu, a i ovako za život. I baš mi je puno toga dao i tu sam ja shvatio kako je bitno imati mentora. I skupa na tim predavanjima mi smo došli do neke ideje koja bi bila možda malo baš ono bolja i zanimljiva za trg. I ta ideja se je zvala oko škole. Oko kao oči, škole. I ideja je bila bazirana na tome da baš puno ljudi ne može da bude na nekim predavanjima u srednjoj školi jer su bolesni, jer su ekstremni sportisti, a i puno lakše je bilo da imaš neka predavanja snimita, kad se učiš sigurno je bolje to imati nego ne imati. I tada je bila ideja da smo mi mogli nekako snimiti ta predavanja i napraviti neku centralnu bazu u Sloveniji do koje bi mogli imati dostup svi studenti ili srednji školci u Sloveniji i zato bi oni platili jedno 5 euro na mjesec. I tu smo razvijeli tu ideju kako, šta treba paziti i došli smo do toga da ne treba snimati svaka predavanja, nego da možemo mi snimiti samo najbolje profesore u Sloveniji i samo njih snimiti, jer se tu neke stvari ponavljaju po cijeloj Sloveniji. Jel? I čak sam došao do toga da smo pisali mailove profesorima, onima baš, naš onima što predavaju iz srca, su dobri u tome, a ne oni glupi profesori što džabe bacaju jezik vamo tamo. I javilo se tu meni par profesora koji je bilo zainteresovan da bi ih snimali i da bi to onda uploadali na tu neku centralnu bazu. Ali brzo smo došli do toga da bez para, jebi ga, malo muzike, daš ako kažu, treba kupiti kameru, treba zaplatiti servere, treba imati kadar koji će to uploadati, katovati, ovo ono. I tu je bio prvi problem, znači, prvo veći problem za kojega smo imali probleme da ga rešimo, trebali smo naći pare, znači investitora. I to kao dečko sa 16 godina nije lako ni sad, a kamoli tad, razumete. I ja sam tu ono nešto tražio, gledao i slučajno je došla neka prilika da sam ja dobio besplatne karte za Podin konferencu godine 2015. Za oni koji ne znaju šta je Podin konferenca, to je najveća biznis konferenca na Alpe u toj alpskoj regiji i ona je tad bila sadržana u hotelu Habakuk u Mariboru. Inače se karte kreću oko 200-300 euro za jedan dan, to je konferenca koja traje više dana. I ja sam tad imao sreću da sam dobio tu kartu džabe od usferjalnika, javio sam se da me to interesuje i sad ja idem na tu konferenciju sa 16 godina, skocko sam se odelo, bit će tu i slika, razumeš, kao neki gringo što bi rekli Amerikanci, idem ja među te iskusne biznisere da tražim pare. I dođem ja u taj hotel, jebi ga, prvi put se nađeš u toj situaciji, vidiš svi stariji, ti jedini tamo tako mlad, svi te gledaju šta će ovo dete ovde. Ali imao sam neke osnove koje su me naučili mentori na ostvarjalniku, znači tu je vrlo bitan kao networking, ja sad znam šta je networking, naš, ja idem okolo po tim stolovima, pričam s ljudima, ko sam, šta radimo, šta oni rade i skupljam vizitke, jebote, razumeš, ja sam mislio, to je to, dobiješ vizitku i ti si car. I ja dođem kući sa jedno, ne znam, 50-100 vizitke i ja shamano do svih sam došao, ide, pita, buze vizitku i čao, doviđenja, znaš. I sad imam te vizitke i, mislim, i tako zaboraviš te ljude, ali možda, neki sam čak iskoristio u nekim prilikama, tako da nije ni to loša stvar. Ali najzanimljivije je bilo to, pošto sam ja tad upoznao jedne par profesionalnih investitora. I pravo se sećam prilike da je tu bio jedan investitor iz Italije, koji je bio skockan onom skupom na Armani italijanskom modelu. Vidiš da nije sirotina, što bi se reklo, znaš. Ja dođem do njega i ono, počne neka priča ovo ono, i ja ga izvučem iz te buke van. Jel znate kada je to neki događaj, tu je puno ljudi i teško se čuješ i pričaš i ja ga zajebem nekako, kažem ajde idemo ovdje negdje nasamo, lakše, nama si, svi ste nama opušteniji, lakše pričaš, lakše se razumeš i bolji razgovor vodite u svakom primjeru kad ste negdje na samom. Ja ga tako zajebem, povučem u jednu dvoranu i mi javamo tamo 15 minuta, 20, 30, razboku priču, pričam ko sam ja, šta sam, kakva je moja životna priča, jebote, razumeš, pričam o tom projektu, ideji, kako će biti to dobro, kako ćemo zarađivati pare, bla bla bla, ja njega tamo nasipam s nekim stvarima, ali jebi ga,
nije on budala, druže, razumete? Da je on budala i tako dao svakoj djeci pare, ne bi danas nosio to skupo Armani odelo, razumeš? I brzo on mene posluša, bio je baš prijatan čovjek, nema tu šta, i kaže, slušaj, i to što je vrlo bitno i upravo je, sad je to, naravno razumem, tad nisam, jer sam bio početnik, kaže, slušaj, ne treba tebi, ne znam, 100.000 eura za 10 kamera. Tebi šta treba je jedna kamera, jedan mikrofon i ti sam to da napraviš, da istestiraš i ako se pokaže interes, onda će biti pare. A sad ovako bez veze tražiš, razumeš? I tako je bilo, tako me taj gospodin ono, na lepi način rekao, neću ti dati pare. I bilo je tu još takvih prilika nekih investitora i ja sam došao s tog eventa ono baš malo pesimističan. Znaš, vidio sam da je teško naći pare, a vrlo je bilo to i slabo doba da tražiti pare. To je bila godina, znači 2015, to je tek po krizi, to nije bilo tako lako i naći pare na trgu, razumete? I zbog toga sam onda shvatio da je možda lakše da ja za prvi projekat ne uzmem baš nešto veliko gdje se sad tu raizuju pare, jer ipak je, znaš, treba biti, imati povjerenje od nekoga da 16-godišnjom detetu tolike pare, razumeš? Niko nije budala. I zato sam ja shvatio, ok, možda je bolje da idemo jedan ili dva koraka nazad, da ja počnem neki biznis kojega ću moći sam finansirati, razumeš? Nešto malo, ovo, ono, pa tu napravim pare i idem onda da finansiram to oko škole ili nešto veliko. I tad sam ja razmišljao šta mogu da radim i jebi ga, setim se na one papire što sam ih imao kući. Ja se setim to onako sam rekao da sam posle Shark Tanka nešto pisao. Tamo vidim jednu zanimljivu stvar da bi ja mogao raditi i da ne bi bilo prevelika investicija. Tad sam ja to pojmenao Zipnek. Sad, šta je Zipnek, šta sam posle radio? Mogu vam samo reći to da sam zbog te ideje posle godinu, dvije kasnije, zamalo tužen sa strane američke korporacije Zipo, ali više o tome ćemo pričati u drugim serijalu. Ja mislim da je to za danas, youtuberi. Šta želim da podvučemo iz ovoga epizode serijala je to da je vrlo, vrlo bitno da u pravo vrijeme nađete prave ljude koji će vas podržati u vašoj karijeri, u vašim željama. Jer na početku vi nemate pojma. Da vas nije neko učio voziti biciklo, pa dobro, ajde, možda bi ga naučili dugo, ali puno lakše bi ga naučiti kada neko pokaže neke osnovne stvari, to je kočnica, to su pedala i tako. I tako vam dođe haman svuda u karijeri. To da sam ja imao takvu sreću, da sam baš u to vrijeme kad sam se ja počeo interesovati o biznisu, naletio na takvu organizaciju koja mi je pružila znanje, podršku, koja mi je omogućila da sam ja sreo ljude koji slično misle o tome, to je bilo za mene tad nevjerovatno. I baš mi je, bez toga ne bi bio tu gdje sam, ne bi bio biznismen, svekako. I zato što se ja znam kako je to bitno, ja želim da pomognem vama na sličan način. I svrha tog kanala je upravi baš to. Jer znam da nemate mnogi priliku da imate tako neku organizaciju oko sebe, da nađete tako lako mentora. Možda vam mogu ja bar malo pomoći u tome. Ako to dostignem, baš će mi biti drago. To je to, bizniseri, za danas. Viđamo se u prihodnim serijalima.